Dobro večer, prvo. Radiš nešto novo, jesi počela pesme? Jesam. Nekoliko novih pesama izlazi za mesec dana. Tako da, bit će onako... Ne bih još nešto pretjerano da otkrivam, ali bit će nešto mnogo veće nego što se očekuje trenutno od mene. Pa neću još da kažem. Ne bih još da kažem. Ni to neću još da kažem. Biće biće jako zanimljivih nekih dešavanja što se ne očekuje sad od mene, tako da eto. Milice, moramo da te pitam ono što je aktuelno, a to je razvod Dragane Mirković. Reci mi, ti si sa njom u emisiji, jel tako, gostuješ. Yes. Kakve si, jesi se čule pre toga, jeste li pružila je podršku, da kažemo, na neki način? Pa naravno, mislim, Dragana je carica svakako, tako da ja pružam podršku u svakom smislu i mislim da žene mogu sve svakako bez muškaraca. Mm-hmm. Žene su jake. A se slažeš sa onim što kaže Jelena Karleuša da muškarci više nisu kao što su nekada bili? Joj, što me to pitaš? Čekaj, je li Luka džentlmen? Je li ti otvara vrata? Je li ti, da kažem, ono, izbakne Znaš stolicu? Znaš kako, bilo je to na početku. Šalim se, dešava se naravno, slažem se da to, ne sad za Luku, nego generalno da muškarci nisu isti kao nekada. Mm-hmm. To, ja mislim da to mogu i muškarci da potvrde. Da li bi... Ako ti pitam, Milica, ti si uvek tako nasmjena, znači, protivno energijom, da li ti da se iznerviraš i kako to E, to me svi pitaju, znači, ja, naravno, desi se da se iznerviram, ali ja sam ona uvek, kako da kažem, ja sam flegma, onako, ja to do kraja pustim, i kad se onda iznerviram, onda puknem, ali to se baš retko dešava. Jel se svađaš kod smeka? Ne. Šalim se, pa ne, mislim, naravno, kad se posvađam, to je normalno da se neću smijati, mislim. Da. Ali to se jako retko dešava. A šta je ono što može da te iznervira? Pa, svakakve neke gluposti mogu da me iznerviraju kao i sve nas, ali ja nekako, kad me nešto baš onako iznervira, sad... Nemam konkretan primjer da ti kažem, ali generalno može da me iznervira svašta. Ali da bih ja pukla onako, mora svašta nešto da me iznervira onako baš. Koliko ti je trebalo vremena da dobereš kombinaciju za večeras? I kako si kad sebe ispremljaš? Da li odmah znaš šta želiš ili probaš neke kombinacije? Evo, gospodine, snimite, molim vas, žance. Ma brzo sam ja to sve odlučim za par minuta, nema šta, večeras ono elegancija, vamo tamo, to je to, konca. Lično se očekuje klasična muzika, jer si... Jo, kako si lepa. Takođe, hvala. Jel si inače ljubitelj klasične muzike? Da li nekako jesam, ja volim sve da slušam. U slobodno vreme ne slušam ono što u suštini, što pevam, slušam uglavnom sve suprotno. Jer mi to opušta mozak. Tako da naravno. Volimo tvoje djome. Pa neka strana ili tako nešto. Uglavnom, da. Milice, da li bi oprostila prevaru? Prevaru, ne. Ne praštaš? Ne. I šta još ne praštaš kad su ti ljubavni odnosi u pitanju? Pa mislim da je to dovoljno, prevara. Aleks, nemoj da mi se smiješ. Zar to nije dovoljno? Dobro, super. Bravo.